Ćao svima ljudi, dobrodošli nazad na moj kanal. Tu vidite po naslovu, danas radim haul iz Barcelone. Prvo, mislim da ste svi primetili da sam ja u tu Barcelonu otišla vrlo, vrlo neočekivano i vrlo iznenada. Znači, bukvalno sam kupila kartu za Barcelonu u četvrtak, u petak sam imala let. I onda su mi nešto taj let pomerili i letela sam ipak u subotu. Moj plan je bio da iznenadim Vladu za rođendan, da proslavimo rođendan kako treba. I iskreno, nikada do sada nisam imala lepše putovanje nego ovo sad u Barcelonu. I želim da imam još takvih putovanja. Ja sam nepredvidiva osoba i ništa u životu ne planiram. I sve što mi se dešava, mi se desi uvek random nešto. I jako to volim kod sebe i nikad se ne bi menjala ni za što drugo. Barcelona je prelep grad i rekla sam da moram tamo da se vratim pod hitno jer dosta stvari nisam videla, ali ipak sam bila 3 dana, ali sam se potrudila da što više vidim, da se slikam što više, jer bukvalno tamo gde god da stanete na ulici je kao wow, kako dobar kadar, a ono obično neka uličica kod vaše zgrade gde vam je apartman ili gde vam je hotel ili šta god. Znači, toliko sam se oduševila za Barcelonu i naučila da kažem hola amigos, hola senjorita i to je to. Ako budete želeli da vam kažem nešto više o Barceloni, o mom putu, kako sam našla brzo kartu, kako sam našla relativno jeftinu kartu i u stvari ako želite drugi deo kako da putujete jeftino videa, obavezno lajkujte ovaj i ostavite mi u komentar da znam da vi to zaista želite. A ja bih sad prešla na mini haul. Kao što sam već rekla, nisam imala puno vremena tamo, znači imala sam 3 dana, od toga sam htjela da vidim što više. Tuda smo bili jako kratko, znači bukvalno dođemo do katedrale i kao, e vidiš šta što ovo ti katedrala, e ajmo dalje. Znači bukvalno nisam imala vremena ni za šta, tako da ni za shopping nisam imala vremena, iskreno nisam ni htjela da sad odvajam nešto puno vremena za to, jer mislim da gubljenje vremena ukoliko ste tako negde kratko i možete dođite u par radnicama da kupujete šta vam je na prvo oko. Lepo i nemate potrebe uopšte da trošite vrijeme kada ste u tako nekom gradu s takvim nekim društvom na glupi shopping, jer šta god. Uglavnom, ja sam... O, čekaj trenutak, sad se snimim. Dakle, sam govorila dobro smiješno. Da, ja ću vam sad pokazati šta sam kupila sve u Barceloni, a nadam se da ćete uživati u tome. Prva stvar koju sam uzela u Barceloni jeste maska za lice. To je s njom sam kupila na aerodromu kada sam išla za Minhen. U pitanju je Victoria's Secret Seed Day. I njihove maske uvek kupujem kad idem negde, pošto Victoria's Secret nemamo kod nas, a maske su fantastične, tako da sam ovo odlučila da probam. Nisam još probala iz ne znam kog razloga i koštala je 6 eura, što je prilično ok cena jer toliko su maske i ovdje kod nas u Sephori. Druga stvar što sam kupila je kaktusčić. U pitanju je krema za lice, brenda Fancy Handy. I... otvara se ovako, ovo se skine. A da, nisam je otvorila još uvek. Jako lepo miriši, osvežavajući miris. Rekli su mi da je ovo za... Rekli su mi da je ovo za suvu i osjetljivu kožu, što je moja. Oni imaju i ovakav ananas koji je žut i roz. I njega imate, mislim da ovaj brand imate čak da se kupi i kod nas u DM-u, Liliju ili tako nekim drogerijama. Mislim da je neko pričao o tome. Evo, ja sam kupila ovaj kaktusić, me podsjeća nekako na Španiju i cool mi jako. Nadam se da je krema dobra, nisam je probala, ali čim budem probala objavit ću vam na story. Sljedeća stvar što sam kupila u Sephori jeste Fenty Beauty tečni puder u boji 8A01. Tamo kada sam otišla u Sephoru, to je inače najveća Sephora u Evropi i ne možete da verujete, to je bukvalno raj, bukvalno raj. Imate sve što ste ikada mogli da pomislite u traveling packu, to su one male pakovanje, do... ne, bukvalno ne možete zamisliti što sve ima tamo. U radnju ulazi tako što se spustite toboganom.
toliko o tome, bukvalno niko vas ne dira ni da li ćete snimati, ni da li ćete slikati. Radnici su toliko ljubazni da ono, baš onako prijatno iskustvo dok sam kupovala. Tako da sam kupila Fenty Beauty puder i trenutno ga imam na licu, pomešan sa jednim tamnim Fit Me, jer onako ruke su mi dosta tamnije od vrata generalno i od lica, tako da moram da kombinujem nekako da to izgleda cool. Ali sam kupila svetliji jer će brzo proći sezona tamnih pudera i doći će zima, a ja ne trošim brzo pudere, tako da nisam htjela da kupim sad neki tamniji pa da mi stoji pa da istekne rok trajanja. Tako da ova boja je bila izabrana i onako, ne mogu još da kažem nikakve utiske vezano za puder, ali nisam baš nešto preterano za sada oduševljena. Sljedeća stvar što sam kupila u Sephora jeste Sephora Gel Brow Builder. Ovako izgleda. I sad, kad se otvori, imate četkicu. To je gel za obrve koji je odličan. Bile su dve boje. Ovo je Honey Blondie 01 i bila je neka tamnija. Uvijek sam, tražila sam gel za obrve i preporučili su mi ovaj prvo što je bio na sniženju, mislim da je bio negde oko 3 eura. A toliko mi se zapada. Trenutno ga nemam na sebi jer kada pravim kao full face makeup uzimam pomadu za obrve koju generalno koristim, a ovo koristim kada se ne našminkam uopšte, samo da mi obrve stoje na jednom mjestu i da dobiju malo boje. Ovo je genijalna stvar, jako sam zadovoljna s ovim. Sljedeća stvar što sam uzela u Sephora jeste Marc Jacobs maskara u ovom mini pakovanju. Izgleda ovako, odlična je, trenutno je imam na sebi. Zašto sam uzela maskaru? Zato što sam zaboravila maskaru na putovanje i išli smo na slikanje i hitno mi je trebala. A zašto je mini size i zašto nije velika maskara? Zato što sam se setila tek na kasi da sam zaboravila da uzmem maskaru i da sad ogroman je bio red za mene i da sad ne bi čekala ponovo red i ponovo izašla iz njega. Kod kase imate one, bukvalno od svakog proizvoda mini size i ima previše, bukvalno neka vidim te malo pakovanje, meni to sve treba. Tako da sam uzela maskaru koja je bila bukvalno pored mene i nisam se pokajala, samo mi žao što nisam uzela u velikom pakovanju, ali se nadam da ću je naći negde uskoro kad budem putovala, jer stvarno je dobra maskara. To sam kupila još u Barceloni, jeste kozmetika za telo. Znate da sam u nekim videima rekla da sam opsednuta time da ukoliko mi je kupka iz jedne kolekcije, da treba i krema da mi bude iz jedne kolekcije i body mist iz jedne kolekcije. I da, to sam, mislim sad isto, sad ću vam to dokazati da je to zaista tako. Jer sam kupila Rituals komplet, odnosno ukombinovala sam sve što sam imala da ukombinujem za kožu. Već sam pričala o ovim proizvodima, o ovim Rituals i imala sam Sakura, ali sad sam uzela crveno pakovanje, ne znam da izgovorim. Pričala sam o Sakuri da sam njih koristila i evo sada sam uzela ovu crvenu kolekciju. Ima miris, ne mogu da vam opišem koji, toliko sam oduševljena mirisom. Na neke, mislim, miriše cvetno, odnosno na ruže miriši, ali toliko lepo miriši, ja ne znam, ne mogu da vam opišem. Znači, ovo je kupka, odnosno, ovo je shower gel. Ok. Ovo je body cream, odnosno body puter. Pored toga sam uzela i body mist, jer kada sve to ukombinujete zajedno, znači kada se istuširate s ovim, namažete kremu i stavite body mist po celom telu. Ljudi, vama ne treba parfem, apsolutno vam ne treba i cela posteljina vam miriši na to. Vi, odeća vam miriši, znači toliko sam oduševljena ovim i preporučila bi vam bilo gdje da se nađete. Čak što više, neko mi je rekao da postoji Ritual da se kupe i u Srbiji, tako da uzmite, moja topla preporuka. I na kraj da sam zaboravila vam pokažem, ovo je peeling, isto Rituals, koristila sam ga. Toliko vam treba malo ovih proizvoda, znači svih ovih proizvoda vam treba doslovno mrvica. Znači sa ovom kupkom mrvicu da stavite cijelo tijelo, možete da nasapunjate, ovog isto malo. Znači toliko se slabo troši, a toliko je lijepo da ja toliko oduševljena da ja njega kupujem već drugi put.
Posljednja stvar koju nisam kupila u Barceloni, ali sam danas kupila i mislila sam kao zašto vam ne bi ubacila u ovaj haul, jeste Aurin Perfect Base Primer. Dugo već tražim primer i njega sam također zaboravila da kupim u Sephori kada sam bila u Barceloni. Imala sam namjeru da ga kupim, ali smelom... Bože, gdje je hitno, gdje gori. Smelo mi je sve sa uma zato što je toliko velika i toliko sam bila fascinirana se povrdu, sam zaboravila pola stvari. Ali evo, kupila sam Aurin Perfect Base Face Primer i sad trenutno ga imam na licu i mogu vam reći da sam zadovoljna. Košta nekih 700 dinara, tako da sam htjela da isprobam da vidim kakav je. I to je bilo to, nekako vratila sam se u Barcelonu na sekundu. Ukoliko vam se svidio ovaj video, obavezno ga lajkujte, zapratite me na Instagramu, @gruizovanacrtaanastasija, a mi za... Specijal za 50.000 subscribera imat ćete nešto jako dobro, izlazi ceo serijal i neću ništa više da vam otkrivam, to ste tražili dugo, ja jedva čekam, jako sam uzbuđena, a do tada, dok ne izađe to sve, subscribeite se da dođemo što pre do 50.000 subscribera, ja vas ljubim i vidimo se u sljedećem videu.